Ovo nam je dnevna soba i kuhinja. Ovamo nam je kupaona. S ove strane nam je dječja soba. I tamo nam je spavača mala soba. I to nam puno znači. Jer nam je bilo teško jako i bili smo poslije tog potresa 6 dana u autu i onda smo poslije toga bili u maloj kamp kućici i to nam je jako teško padalo jer nismo mogli osnovne stvari kao higijenu i nismo imali gdje jesti i tako da nam je bilo jako teško. I onda kad smo ovu dobili u kućicu, to nam je bilo, ne znam, oduševljeni smo, da. Mi smo se sa ovom kućicom vratili, mi smo izgubili u 20 sekundi sve. Propatili smo znači 6 dana u autu, još 10 dana smo bili u kampici maloj od 3 kvadrata, mi smo ovo dobili i mi smo se vratili u naš stari život. Počeli smo normalno živjeti, funkcionirati, mi smo nastavili. Družina se iz vasi Banski Grabovac preselila v 20 km oddaljeno Petrinjo. Mobilna hiška stoji na parceli Mirkove mame, ki živi v sosednji hiši. Sad je to potpuno drugačije, sad nam je baš lijepo, nam je i dobro, nam je i djeca su zadovoljna i sretna i imaju svoj prostor sad. I mi imamo svoj prostor isto. Da. I funkcionalno je dosta, znači nas ovdje 5, znači mi apsolutno ovdje ne osjećamo da tu je 35-36 kvadrata, apsolutno je funkcionalno, komotno nam je svima, nema šta. Opremljeno mobilno hiško, ki je varna in topla tudi po zimi, so družini pripeljali že januarja. Zdaj pa so le preverili stanje in družini hiško tudi uradno predali. Najiskrenije želim da vam služi ono kako vi sami želite, vama i familiji. Hvala od srca. Hvala puno. Ništa, izvolite. Hvala. Lijepo. Evo i s moje strane, mi smo već pručili dugo, puno sretno i da ćete to upotrebljivati kako treba. Hoćemo. Mirko, sretno. Hvala puno. Da, danas smo potpisali ugovor i sad smo ponosni vlasnici. Da. V bistvu danes smo predali namenu hiško, ki smo jo donirali družini Poropatič. V bistvu šlo je samo za formalnost, za podpis pogodbe. Tako da hiška je bila dostavljena že nekje v mesecu januarju, takoj po tistem potresu, ki se je zgodil. Tako da danes pa samo upravimo, bom rekel, tisti boljši del. Hiška je že na mestu, kot vidimo, družina je že vseljena, vsi srečni, zadovoljni, tako da mi pa tudi, ker smo to zadevo predali družini, ki je to potrebovala. Do družine Poropatič so tako radej prišli po nekem spletu naključij. Ker smo sami iskali potrebno družino, ki bi neko tako donacijo skupine Kostak potrebovala. Z mojim kolegom Janezom so se dvakrat malo vozila okoli, recimo tudi tale Banski Grabovec sva našla in v bistvu prišla do družine Poropatič, ki je bila v tem Banskem Grabovcu ob svojo hišo. Tako da mislim, da je bilo to nekako eno srečno naključje, da smo se dogovorili, pogovorili in pa da smo dali tole donacijo v prave roke. Veliko ljudi, predvsem mladih, se je po rušilnem potresu iz Petrinje izselilo. Zgovoren je že pogled na strogi center mesta. Ovdje što se vidi, to vidi sav svijet, da je to jako žalosno, a sad što je bilo je od neke prirodne sile i tako rekuć, ne znam da li će tu biti ikad nekog popravka normalnoga, jer u Zagrebu je već godina dana pa nije se pomaklo. Kljub stanju v mestu pa si tu 5-članska družina želi ostati. Mi volimo tu biti, mi volimo Petrinju, volimo taj grad, tu smo išli u školu, znači i tu smo opet ostali i čekali i opet su nas ljudi i Bog sami pogledao i opet su nam pružili ruke i mi opet ostajemo tu i mi ćemo se boriti dokle budemo mogli da ostanemo tu. Ker, kot poudarja, so tu najsrečnejši.